Oksanoviću, čestitam. Hvala. Još jednom bilo je predivno, uživali smo i večeras. Hvala puno. Šta da kažem, zasluženo smo dobili jednu nezgodnu ekipu Vojvodine koja je stigla rasterećena ovdje, tako nama ova utakmica mnogo znači. Bez Vlajsa Stanisavljevića dobili smo konačno, hvala Bogu. Tako da eto, i to je jedna jedna stvar više i tako. Ja sam zadovoljan što smo dobili. Predivno je bilo u drugoj četvrtini posebno, pa onda u trećoj. Imali ste u svakoj četvrtini periode koji su bili fenomenalni. Pa jeste, imali smo, igrali smo na makove, šta ja znam kako se zove. Opet je utakmica mnogo značila nama psihološki, opet je veliko opterećenje bilo. Onda mašili smo zicere i tako, ali imali smo stvarno ekstra minute koje smo odigrali na jednom vrhunskom nivou, tako da, ja sam u suštini zadovoljan. Ja se iskreno nadam da ćemo iduće sezone uživati u vašim igrama. Ja se iskreno nadam. Evo, to je poruka, ostanite ovdje. Hvala vam lepo. Hvala puno, prijatno.